Nastup nam je energičan, vatren, seksi. Sve je rekla. Over the top. Pa tokom koreografije mi je najteže disat pravilno i pjevat da to sve dobro zvuči, da to sve dobro izađe iz nas. Unem ti se, stavit ću vam kavez. Znaš ono, kavez jedan, da ne može više od metar da ode. Teži od tebe sto... Jel se plašiš nje? Ne znam šta je da, to će me. Nešto se dešava opet. Ali ne, pa ne treba da se... Bežiš sve vreme, znači ona jada, jurite, ona dođe na centar da bi bila blizu tebe, a ti si... Znači, svuda si, samo nisi tamo gde treba. Beži od tebe sto... Jel se plašiš nje? Ne znam šta je u pitanju. To će sve sutra leći na svoje i onda kad toliko znaš koreografiju, onda ti dođe samo od sebe, refleksno. Ne, ali bi bila blizu tebe, a ti si... Znači, svuda si, samo nisi tamo gde treba. Bravo, devojke, super ste. Ne, opet, znaš kako, ti taman dođeš ovde i on jednom samo hop, hop i odeš vamo. I ne primetiš ti to, ne možeš ti to da primetiš. Ali si nas lepo nasmejala. E, to. Ćao, razumeš? Ćao, Bela. Bravo, ćao, Bela. Super ste. Okej, okay. Idemo još jednom. Ovaj, taman super ste. Ovde i on jednom lepo si nas nasmejala. Hop, i odeš vamo. I ne primetiš ti to, ne možeš ti to da primetiš. Našeg nastupa možete očekivati trending. Da, bit će jako energično, bit će baš bum. Idemo još jednom, ovaj, super ste, hvala lepo si nas našli. Pam, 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 da dođete jedna uz drugu. Tako je, vežbaćemo mi to, ne brinite, super si, ali bit će... Lajkujte, šerujte i streamujte naše nastupe i pesme.